svakodnevno ekipa zelenila i ljudi koji rade, cvećarska ekipa su obišli kompletnu teritoriju opštine Inđija. 80 tona, previše smeća. Ono što je bila akcija da za tih 20 dana napravimo jedan krug i obiđemo sve putne pravce. Obišli smo, prokupili to, kad su krenuli samo da obiđu drugi krug da vide kakva je situacija, nismo baš naišli na lep prizor. To su sve ono limenke, to su paklice cigara, flašice, sve ono što izbacimo iz kola. U prolazu izbacimo, otvorimo prozor, izbacimo iz kola i 80 tona tog otpada smo prikupili.